Danas sadimo kukuruze, visoku boranju i dinje na travi. Iako je rano za visoku boranju i za dinje, sadit ću po metodi deda Vukana koji je upravo zbog ovoga imao najbolje dinje u selu. Prednost ove metode je zato što je jednostavna, brzo se postavlja, laka je za održavanje, vrlo je efikasna postavka zato što ovo brzo možete da odradite. Treba vam samo malo resursa, a dobijate jako dobre rezultate. Šta mi je potrebno da danas obavim setvu? Površina na kojoj ću postaviti ovu setvu na travi. Pripremila sam vodu, naklijali kukuruz, kesice, vidjet ćete zašto, seme boranije i dinje, trimer koji mi je potreban samo ovo da pokosim, vi možete da kosite bilo čim, običnom kosom, stajnjak, zatim seno i mešavina 3-2-1. A sada idemo na početak setve. Kao što vidite, ostavila sam ovaj deo nepokošen zbog vas kako bih vam pokazala koji je vaš početak. Dakle, ako imate jednu travnatu površinu, samo ćete pokositi, vodite računa da kosite onaj deo koji je u skladu sa nekom parcelizacijom 1,20 m širine, dužina do 4 metra i to je jedino pravilo koga sada treba da se pridržavate. Trava koju ste pokosili ostaje na toj površini. Ako vam je potrebna vizualna parcelizacija, označite kočevima, recimo 1,20 m širine do 4 metra dužine i sada prvo stavljamo mali sloj sena. Taj sloj sena ne treba da bude više od 10 cm, savjetujem da bude nešto manje od 10 cm, jer seno u ovom slučaju služi samo da nam omogući da napravimo nešto kao mala gnezda gde ćemo ubaciti mešavinu 3-2-1. Vidite koliko malo sena stavljam, do nekih 5 cm. Ako nemate seno, upotrebit ćete travu. Pokosite travu, prosušite jedan dan i samo je poređajte u nekom sloju od 10 cm na ovu površinu koju ste pokosili. Sada kada sam stavila ovih 5 do 10 cm sena ili travu, kao što sam rekla, vi možete da stavite, radim sada mala gnezda. U pitanju je kukuruz, visoka boranija, oni će biti u istom redu, a ispred će biti 2 reda dinje. Dinja ide na 60 cm, a kukuruz, visoka boranija se smenjuju na nekih 30 cm. Vidite, ovo nije klasično setveno gnezdo. Ovo je samo malo gnezdo gde želim da ubacim mešavinu 3-2-1 zbog zaštite koju ću naknadno da stavim. I evo, ovo je ledina, znači radimo setvu na travi. Ovo je mešavina 3-2-1 i stavit ću samo po šaku u ova gnezda koje sam napravila. Sada obavezno zalijte ovu mešavinu, možete zapravo da zalijete čitavu ovu postavku. Prvo ćemo raditi direktnu setvu dinja. Svi vi koji pratite program i koji pripadate kontinentu sada postavljate aprilski rasadnik i u okviru aprilskog rasadnika obavili ste i setvu dinja. Ali sada ćemo raditi direktnu setvu dinja iako je sredina aprila, jer kao što sam rekla, ovo je metoda deda Vukana. Deda Vukan je imao najbolje dinje u selu i kada sam ga pitala kako postiže takve rezultate, objasnio mi je da on jako rano obavi direktnu setvu, ali kada poseje, odnosno kada ubaci seme dinje, zaštiti ih malim kesicama. Zato su nam u ovoj priči potrebne kesice. Stavljam po 2 semenke dinje. Moja omiljena dinja je ananas dinja i nju ću sejati. Kao što vidite, gnezda su u 2 reda po čitavoj dužini. Dinja pripada crvenoj zoni, dakle ona je osetljiva na minuse i zato je potrebno da je zaštitimo jer ovo je rana direktna setva. Sada se uključuju ove kesice i sada vam pojašnjavam zašto mi je potreban bio neki sloj sena, iako je u pitanju setva na travnjaku, zato što sam htjela da napravim neko izdignuće kako bih preko ovog gnezda stavila kesicu. Prvo ćemo da postavimo kesice ovako, a onda završavamo sam sistem. Prvo ću posejati kukuruze visoku boraniju, pa ćete vidjeti na kraju kako ćemo učvrstiti ove kesice. Uloga kesica jeste da zaštiti dinje od eventualnih niskih temperatura. Pre nego što stavimo kesice, zatvorit ćemo, odnosno ubacit ćemo seme dinje unutra. Potpuno ćemo ga zatvoriti ovom mešavinom i na to ide kesica. Naša setva je sada ovde u ovom gnezdu završena. Vidite, setva dinje je završena, dakle u pitanju je direktna setva i sada sam tu postavila kesice. Sad se bavimo kukuruzom.
Ako želimo da kukuruz bude nosač visokoj boranije, a visoku boraniju takođe sejem danas, kukuruz se seje ranije. Dovoljno je da ga posejete u aprilskom rasadniku, on brzo klija, brzo nikne i dovoljno je da je ovako mali kukuruz da sada jedan po jedan prebacujete u već postavljena gnezda. Imam pozitivno iskustvo sa setvom kukuruza na travi, odnosno na travnjaku. Nakon toga je potrebno samo da ga zagrnete takođe travom 2 puta i da očekujete obilan urod kukuruza. Unazad 3 godine sve što vidite od rezultata kada je u pitanju setva kukuruza je posejano na travnjaku. Ovako izgleda kukuruz koji je posejan 8. aprila, što znači da ako ste na vreme, odnosno 10. aprila posejali svoj aprilski rasadnik, vi već imate ovako male kukuruze. On je dovoljan za presadnju, a da bi kukuruz bio nosač visokoj boraniji, to mora da bude neka čvrsta sorta, ne može biti šećerac i ne može biti kokičar. U svako drugo gnezdo ubacit ću po jedan kukuruz. Ako imate ovako dug koren, slobodno ga skratite. Sada ću u ova gnezda da obavim setvu visoke boranije. Vi možete da posejete i pasulj. Možete da posejete bilo koji pasulj. Možete onaj koji ste kupili u marketu i koji vam se sviđa za jelo. I u ovom slučaju ne morate da radite test pasulja, jer ovde može da bude i niska i visoka sorta. Kukuruz je nosač visokih sorti, pa bi bilo dobro da ga iskoristite. Ako želite tačno da znate koja je sorta u pitanju, obavezno radite test pasulja. Postoji kratki video na kanalu gde ćete već sada setvom moći da utvrdite da li se radi o visokoj ili niskoj sorti. U ova gnezda, mala minijaturna gnezda koje sam napravila, ubacit ću po 6 semena visoke boranije. U ovom slučaju biram jerusalimsku putaricu. Gnezdo je mokro, ubacujem 6 semena, preko toga ću odmah staviti šaku suve mešavine i naravno rano je sejem, ovo je crvena zona, moram da postavim zaštitu jednaku kao kod dinja. Oko kukuruza stavljam šaku mešavine, gotovo do vrha i šaka mešavine ide iznad semena boranija. Sada vam trebaju rukavice zato što radimo sa stajnjakom. Deda Vukan bi na ovu kesicu stavio okolo stajnjak. Stajnjak bi držao kesicu i ujedno kako se sve ovo zaliva, stajnjak se otapa, a kesica po potrebi kada ovo nikne i kada prođe opasnost od mrazeva se lako može izvući odavde. Dakle, kesica je nešto kao zaštita od mraza. Na ovaj način dobijamo raniju setvu, direktnu setvu, biljka se bolje ukoreni i stabilnija je i kada se ranije ustabili, biljka će sigurno dati bolji urod. Hoću da vidite svu logiku ovih naših starina koja se vidi na licu mesta. Stajnjak će obezbediti toplotu za ovo seme i stajnjak će zaštititi ovo seme, odnosno biljku koja nikne od potencijalnog mraza. Zato se prave krugovi oko ovih kesica, a kesica ih svakako zaštiti od potencijalnog mraza. Prema tome, ovde se očekuje zaista dobar prinos i rana berba dinja. Kada je u pitanju visoka boranija pripada 3. kategoriji plodoreda i nju sigurno neću da uokvirim stajnjakom, nego ću da napravim mali okvir, odnosno držače sa jedne i sa druge strane od mešavine 3-2-1. 3. kategorija plodoreda su najmanje zahtevne kulture, to su kulture koje će nahraniti kompletnu ovu kombinaciju i njima ne smemo da stavimo stajnjak. Njima možemo da stavimo samo ovu mešavinu koja ih neće dalje spržiti, jer kada bismo stavili stajnjak to bi bilo prejako za njih, zato što azotofiksatorne bakterije koje se nalaze u njihovom korenu mogu da se razvijaju samo ako nema previše azota. Sada kada je setva obavljena i ove kesice na neki način stabilizovane, dodaću naravno još stajnjaka, jer ovdje imamo jako zahtevne kulture. U pitanju su dinje. Između dinja ću dodati još stajnjaka. Kao što vidite, ja sam gotovo pune tačke stajnjaka pripremila za ovu sadnju na travi, jer sadnja na travnjaku podrazumeva da sve ovo jako dobro nahranimo. Sada se preko čitavog ovog sistema stavlja 10 cm sena ili ako imate sveže pokušanu travu, prosušite je 10 cm prosušene trave.
Setva ove kombinacije je gotova. Što se tiče održavanja, potrebno je da zalivate jednom nedeljno obilno, jer nemojte da vas brinu ove kesice, voda će svakako doći sa strane i ta gnezda će biti vlažna. Nakon toga, ono što vas čeka na ovoj poziciji jeste pinciranje dinja. Imamo pinciranje loza kao video na našem kanalu, ali u svakom slučaju kada dođemo do te situacije pokazat ću vam kako da pincirate dinje. Moramo stalno da obnavljamo neka znanja. Što se tiče dohrane, dobro smo nahranili, sve ovo dohrana nije potrebna. Kao što vidite, setva je bila vrlo jednostavna, iskoristila sam svoje resurse i mnogo ranije ušla u setvu. A ukoliko želite da imate 10 gredica koje su potpuno isplanirane, gde vam je svako mesto ucrtano, gde tačno znate kada sadite biljke, na koji razmak i na kojoj poziciji, gde vam je objašnjeno kako ćete obaviti setvu i sadnju putem snimljenih vodiča, još uvek su dostupne dve verzije projekata. Projekat bašte za 10 gredica i projekat Balkon bio bašti, i to za sve 3 klimatske zone. Prodaja će trajati do 15. maja kada se završava, i ono što najviše iznenađuje baštovane jeste da je to doživotno rešenje. Kada jednom kupite projekat, doživotno ga postavljate u svojoj bašti, jer vam je rotacija zona objašnjena kroz same vodiče. Link za više informacije i link do projekta nalazi se u komentaru ispod ove epizode, a sada želim da vidite kako izgleda sistem koji je završen kao neki mali staklenci koji su nekako ukopani u ovo seno.